23. jula u Novim Banovcima sve odisalo sremačkim duhom, a naročito ulica kod osnovne škole gde je bila organizovana manifestacija Srem u srcu. 20 udruženja građana, preduzetnika i žena iz Srema izložilo je svoje proizvode, stara jela i rukotvorine, a sve u cilju da se očuva tradicija ovog podneblja. Za prvo dešanje u Banovcima imamo sve vrste suhomesnatih proizvoda, čvarci su nam na prvo mesto, njih radimo tonu dnevno za poznate kupce. Što očekujete od ove manifestacije, uopšte od ovakvog pojavljivanja na ovim izložbama? A od ove manifestacije očekujemo da uveličamo manifestaciju i šta se proda, proda. Naše udruženje je udruženje Desanka Maksimović i Šašinaca. Radimo i postojimo već 18 godina. Ovde smo po prvi put danas. Kao što vidite, naš štand ovde je postavljen raznovrsno. Postavka je slani deo, to je sremski doručak, zatim kuva se sremski ručak, kuvamo sremski pileći garnirani paprikaš sa mešanim rezancima na licu mesta i posle toga kolači raznovrsni, to ima tu preko 20 vrsta kolača koje smo pripremili za danas. Nekada je u Golubincima bio jesenji vašar i ne samo pomoću licidarskog srca da su momci dolazili do srca devojaka, nego i pomoću varjača, jer su varjačarili. Ja bih rekao da su devojke do momaka dolazili pomoću varjača, a momci do devojaka preko metra. Naprotiv, kontra je bilo, momci su kupovali varjače pa su varjačarili devojke. I uveče na igranci, naravno, ta devojka je morala sa tim momkom da pleše. Dobro, čim ćete vi danas osvojiti publiku u Novim Banovcima i žiri? Pa, mi ćemo ovde da osvojimo sa upravo ovde, što vidite, oko sela Testa. Ovo je naš specijalitet sa kojim smo se predstavili sa lepim brkom, gastronomat, i pošto se bavimo običajem i tradicijom i čuvanja starih jela i kolača od zaborava, tako da ćemo danas da se predstavimo sa ovim specijalitetom oko sela Testa. Jel ovo, kako znam, manifestacija je Srem u srcu, radni naslov, oko sela Testa. To je luk, krompir i testo kao za pitu koja razvlači se i mota. Oko sela se razvlači? Oko sela. Ili krompir štrudlo. Srem u srcu je organizovalo udruženje Eko Ban, a pomogli su mesna zajednica Novi Banovci, turistička organizacija i Centar za kulturu. Generalni pokrovitelj i ove manifestacije bila je opština Stara Pazova. Na svečanom otvaranju manifestacije uručena je zahvalnica predsjedniku opštine Đorđu Radinoviću. Srem u srcu, to znači da se posjetimo nekih starih običaja, ovo kako je nekada bilo u Sremu i vidite ovi radnih starih stvari, tako zaista lep događaj. Posle toga je na lep koncert grupe Garaj Sokak i zaista sam srećan i zadovoljan da se ovakve stvari dešavaju. Leto je, ljudi imaju slobodno vremena i mislim oni koji nisu otišli na odmor imaće danas ovde u Banovcima lep događaj. Napravili smo nekoliko manifestacija, bilo je vrlo uspešno. Opština naša je to znala da prepozna, turistička organizacija nam se priključila u organizaciji, opština to lepo podržava i zajedno smo mnogo jaki i evo vidite, uspevamo. Ovde nema posetioca samo iz naše opštine dolaze, kao što vidite imate izlagači iz drugih opština i grada, tako da dođu njihovi gosti i tako proširimo manifestaciju u smislu da bude masovnija, a naravno interesantno je i ljudima iz Novog Sada i Beograda da dođu i da provedu jedno prijatno popodne u Novim Banovcima. Posetioci su imali prilike da uživaju i u narodnim nošnjama, a za narodnu tradiciju igre zaslužni su bili amateri iz kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca i Batajnice.
ko je hteo mogao je da proba i mnogobrojna izložena jela, od čorbica i suhomesnatih domaćih proizvoda, mlečnih proizvoda pa do različitih vrsta kolača. Među 20 veoma šarolikih izabran je i najlepši i najbolji štand na manifestaciji, a svi učesnici su dobili zahvalnice. Uveče je nastupio novosadski bend Garavi Sokak. Ako hoćeš ti, oči tvoji sleda odmori, evo ti moji dlanovi, oni su davno, oni su davno tvoji ostanu. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život na vode, biće bolje ako budeš tu. Radili smo u jednom selu u srcu 90-ih godina i mi smo išli, besplatno smo svirali po selima, a ljudi su davali dobrotvorno prilog za ono što se sve skupi, ostalo je u selu i davalo se za nešto za čega je selo odlučivalo. I sećam se samo da je to bilo negde u ovom kraju, ali je bio sneg recimo do 70 cm i bio je neki, ne znam sad koji, januar ili decembar. I mi smo po tom snegu došli i mislili smo sad neće niko doći od publike pošto je minus 15 stepeni, recimo, ili minus 10 stepeni. Međutim, to je bilo neverovatno. Isto je bila prepuna sala, jedan od opet najlepših koncerata, najlepših uspomena koje smo doživjeli. Da li je to bilo u Novim Banovcima ili u Belegišu,
ne mogu setiti sad ovog momenta, ali je sigurno bilo negde ovde na 50 km. Novomanovačka publika večeras je imala prilike da čuje i neke vaše nove pesme, ako možete malo da nam predstavite taj novi projekat. Pa to je samo sa posljednjeg albuma Garavog sokaka, bila ta pesma Živim ko miš u supermarketu, možda je bilo još nešto, ali je to pesma koju sam ja voleo da napravim, su moji sinovi pre 15 godina, vidio sam da preko svojih vrata u njihovim sobama, gde su deči, drže zastavu Srbije. Ja sam se stalno pitao zašto sad oni drže zastavu Srbije u sred Novog Sada, šta to njih vuče na to. Ja sam shvatio, to je vrlo značajna stvar za njih, taj element identiteta. Ja sam poželao da napravim pesmu u kojoj ću da glorifikujem Srbiju i mislim da je dobra ta poruka baš što je bila što od nekog ko dolazi iz Novog Sada. I onda sam napravio tu pesmu i tako je počinio taj album koji se zove Zrnce ljubavi, a prva pesma na tom albumu je ta pesma Živim ko miš u supermarketu, koja na neki način opisuje i ceo taj moj sentimentalni pogled na vrednosti ovog kraja i na stil života kojim se živi ovde, a koji je po mom mišljenju stvarno kvalitetan. I izdvojimo sad neki materijalni moment, mislim da se stvarno u Srbiji živi jedan život koji je vrlo šarmantan i da postoji mnogo stvari koje mogu se otkriti ovde kao dobre stvari, mnogo vrednosti koje egzistiraju, posebno na vaspitanje koje nosimo od predaka, da još uvek postoji obzir, da još uvek postoji pažnja čoveka prema čoveku i ja mislim da takav narod ima veliku šansu da očekujem samo da će biti nama bolje i bolje i u svakom drugom smislu, ali ja mislim da ono što bi ja želeo da akcentiram da ljudi već sada budu svesni toga da je ovde mnogo bolje nego putovao sam po belom svetu, bio sam stvarno u Americi, u Australiji, u Kanadi, u Europi. Srbija i dalje ima jedan to stvarno mesto za srce. Tako ovde srce još uvek živi na ovom mestu i taj šarm primete svi koji dođu. Znači, na exit se dolazi, sad ste čuli da je bilo preko 200.000 ljudi koji su došli na exit, dolaze ljudi, osjećaju to. Osjećaju to da ovde još uvek, i mislim da sad ću možda reći nešto što možda nije primereno ovakoj vrsti izjave, ali mislim da nije kriza ekonomije, mislim kriza filozofije. I taj problem nedostatka tog unutrašnjeg čoveka se vidi na tom globalnom svetu koji je u novcu, a kod nas još uvijek postoji taj unutrašnji čovek i to je dragoceno. Kada smo spomenuli otadžbinu, evo da kažemo, vaš koncert je večeras bio šlag na tortu jedne sjajne manifestacije koja je u stvari imala za cilj da promoviše sremačku tradiciju, običaje, specijalitete. Kako vi komentarišete takvu vrstu manifestacije? Ja to volim i smatram da je to obavezno, da je to obaveza svih onih koji drže do sebe. Jer živimo u jednom globalnom svetu koji pravi jednu globalnu peglu i koji ravna taj svet i sve one koji nemaju snage da budu svoji, ona ih pretvori u to da ne postoje sa nekim svojim sobstvenostima i sa identitetima i sa osobenostima. Sremci su na svu sreću dosta, imaju jedan dobar temperament, imaju mentalitet koji je pomalo ima i inat u tome, ali oni čuvaju ljubomorno svoje običaje i ja se ne sekiram uopšte za sve. Ne učim geografiju, da samo sam vino pio, sa vama noća sam bio. Da li me božuje, to me interesuje, sve ostalo prilike polen siste. Da li me božuje, to me interesuje, sve ostalo, evo. Da li me božuje, to me interesuje, sve ostalo prilike polen siste. Da li me božuje, to me interesuje, Nekam rodine mene i tebe ne uključuje, nekom sam se na internet i baš me briga za beli sve. Zato sam vino pio, u svemu noća sam pio. Da li me voli, to me interesuje,
Manifestacija zaista je zaslužila završnicu koju je i dobila. Na kraju večeri priređen je veliki vatromet, a po najavama organizatora, Srem u srcu postaće tradicionalna manifestacija Novih Banovaca.